Ja sam ovo dobro, brate. Čekaj. Mogu da se uslonim i da pričam ovako s vama. I da mu ukradem mikrofon. Gdje ste ljudi? Jo, iskreno, ja bi mogla početi streamat malo, da kupim one kraken i mogu samo početi streamat. Vidite kako mi ovo dobro stoji. Izgledam kao neka voditeljca na onom radiju, M radio. Današnja pjesma je na repertuaru Bubblegum, pa rado bi vam otpjevala, međutim malo sam bolesna, imam upalu pluća i sinusa. Dobro. I uglavnom, možete se svi subscribe-at na moj trovo jer imam već 1000 pratilaca. I idemo da još 1000, pa ću možda i upalit koji stream, ali žao mi je malo nedima pošto ćemo ukras popularnost. Uglavnom, možemo voti jedan chit chat, ne mora biti ni roleplay, mogu vam otkriti sve Nedimove tajne i da mu propadne karijera ovako. Jer imam dosta materijala na ovom telefonu, ako koga zanima. A ovako Nedima možete gledati, jel da slušate moj glas, jel tako? Hoću neko pogrešno spati. Kaži sad šta imaš, slobodno. A jesi siguran? Ja. Imam uglavnom Nedimove sve gluposti. Što se je pravaljivo kad sam ovako na prijepad snimala. Znači. Nije ništa morbidno, da ne kažem seksualno, ne daj Bože, gluho i daleko bilo, jel' tako? Uglavnom, vaša mala streamerka Lamija se prijavljuje i uživajte u streamu, znam svi da me volite i da ćete me svi gledati. I pozdravila bi mamu, tatu, baku, deku, rodicu. Kad smo kod toga, ja sam bila, ne znam, možda ljudi iz Bosne znaju za onaj Kike show, Kike budalike što je bio. I uglavnom, ja sam ko mala, ja sam tamo otišla, logično da budem na TV-u jer ja bit ću poznata. I mene kad je pitao koga da pozdraviš, ja sam pozdravila sve koje sam znala i nisam znala. Ja sam nabrala 10 minuta koga hoću sve da pozdravim, dakle me nisu istirala. Nije frajer rekao, prestani više, okej, ti si sve pozdravila. Tako da, eto, ovim putem pozdravljam mamu, tatu, sestru, Nedimovu sestru, Nedima, sebe, nanu. Deku, baku i ostalo. Da.